Zdravo svima i možemo da nastavimo tamo gde smo stali u prošlom videu. U prošlom videu sam rekla da će se ova sezona bazirati manje više na Kagami nego na Marinette iz razloga, sad ću krenuti da objašnjavam. Ne znam da li sam vam rekla da će da se pojavi novo ostrvo koje će se zvati Labud. Sa tog ostrva imaju novi čuvari Mirakulusa i nova čudesna kutija. Ti čuvari Mirakulusa i taj čuvar Mirakulusa smatraju da Mirakulusi ne treba da se kriju i da ceo svet treba da zna da oni postoje i da treba da se zna ko su čuvari Mirakulusa da bi ih oni poštovali. Ljudi, mislim. I sa tog ostrva na našu, na Marinetinu žalost, na našu verovatno sreću je njena majka od Kagami. Inače, ako se neko pita šta pričam, lakše mi je da pričam nego da kucam, zato što sam stvarno iskucala toliko toga i toliko toga prevela i toliko toga zapisala, tako da mi je lakše da pričam. Kagami je majka, nadam se da sam dobro rekla, je sa tog ostrva i sa tog ostrva svi ti čuvari Mirakulusa su manje više bili bivši super negativci. Znači bili su zli u prošlosti i verovatno su još uvek. Njena majka će se udružiti sa Leptirom noći, ona će mu pokazati, ako ste gledali moje trailere, znate da će mu ona pokazati kako će, znate da će Leptir noći spoji Mirakulus Leptira i Mirakulus Pauna. Kada on to bude spojio, njena majka će mu pokazati kako. I samim tim će Kagami biti u iskušenju da li će ostati sa majkom ili će biti na strani svojih prijatelja. Sad kad se ovo kaže, ja shvatam da će Marinette da kaže Adrianu ko je ona, onda će oni zajedno da otkriju Kagami, nebitno, ja sam to shvatila, ne znam da li će zapravo tako biti. Još jedna jako zanimljiva stvar jeste da se ovdje Adrian manje više i ne pominje i da ove informacije su 100% tačne i 100% proverene, tako da. Onda zatim, kao što sam rekla u bivšem videu, da će se Chloe, Lily i Kagami promeniti identiteti. Ne znamo kako će se ona zvati, znamo da će se Chloe biti oduzet Mirakulu, zato što će opet nešto sigurno da napravi i onda će Marinette oduzeti Mirakulus. Još jedna jako zanimljiva stvar, samim tim što će se Kagamijeva majka od Kagami udružiti sa Leptirom noći, to znači da će Kagami više vremena provoditi sa Adrianom i što ukratko znači da će Marinette da šizi. Sljedeća jako zanimljiva stvar vezano za četvrtu sezonu jeste ta što će Marinette morati ili da ostavi Tiki i preda svoje čuvarstvo ili će morati da ode u hram koji je u Kini i zbog toga sam rekla u prošlom videu da će biti kao Miraculus Šangaj ili ti čudesni Šangaj. I Marinette će morati da ode u taj hram u Kini kako bi trenirala, mislim da se tako kaže, ili učila kako bude zaštitnik, čuvar, samim tim Mara neće moći da ostane u Parizu. Sad, da li će Marinette odabrati da napusti Tiki i ostale Kagami ili će otići, to nije potvrđeno. Još jedna jako zanimljiva stvar jeste ta da će se Felix, Adrianov rođak, vratiti, stigao mi e-mail. Adrianov rođak će se vratiti. Samim tim znamo da će biti još likova iz budućnosti. Tako da bit će ovo jako zanimljiva sezona. Još jedna jako bitna informacija jeste ta da se, što mene jako začutila, da se ovdje manje i više ne pominje nešto pretjerano Adrian, što meni je bilo jako čudno. I znamo da će se Adrianov rođak Felix vratiti, znamo da će se biti još puno više likova novih ljudi iz budućnosti koji će dolaziti neki zli, neki dobri, neki da ih upozore na nešto, neki neverovatno. Onda znamo da će biti afričkih avantura Bubamaricenog mačora, znamo da će se Miraculus spojiti sa još jednim crtanim.
za to, za afrički avanturizacak napisao ispod slike Lady Leon, možete vidjeti da nađete i da prevedete na srpski, zato što ja jesam, mislim sam napravila video vezan za to. I to je manje više bilo to. Meni je ova sezona jedna od zanimljivih, zato što po svim trailerima bi trebalo da Adrian sazna ko je Marinette, Marinette da sazna ko je Adrian, tako da to je bilo to od ovog videa. Obavezno ga lajkajte i subscribe-ite se na moj kanal i javit ću vam obavezno ako bude se izbacile još neke informacije, tako da, ćao!